Dobar dan, ja sam Staša i danas spremamo postni prebranac. Pasulj ćemo staviti u vodu preko noći. Sutra dan ćemo da prospemo tu vodu, pasulj ćemo oprati i sipat ćemo novu vodu. Pasulj ćemo staviti na špored da kuva 10 minuta. Dok se pasulj kuva, pripremit ćemo začin, crvenu slatku papriku, so, 2 dl ulja, biber, 3 čena belog luka, 500 g crnog luka i 80 ml paradajz soka kao i lovorov list. Posle 10 minuta kuvanja, ponovo ćemo da odlijemo vodu i sipat ćemo novu. Vode ne sme da bude previše, otprilike preko pasulja 2 prsta. Stavit ćemo na špored da se prokuva, dodat ćemo lovor, biber, dodat ćemo paradajz sok i promešat ćemo. Dodat ćemo jednu kašiku začina. Stavit ćemo pasulj da se kuva otprilike sat do sat i po. Pasulj je kuvan kada počne voda da se muti, odnosno kada pasulj počne da puca. U tiganj ćemo staviti 2 dl ulja i stavit ćemo luk da se dinsta. Posle par minuta dinstanja dodat ćemo pola kašičice soli, 3 čena belog luka ili sitno seckanog ili ispnječenog. Dodat ćemo 2 kašičice crvene tucane paprike. Sve ćemo dobro promješati. Posle par minuta dinstanja dodat ćemo u šerpu sa pasuljem. Promješat ćemo luk i pasulj. Prebacit ćemo pasulj u pleh u kome ćemo da ga zapečemo u rerni. Prebranac ćemo da stavimo u rernu na 220 stepeni oko sat vremena. Posle sat vremena prebranac je spreman za posluženje. Kao što vidite, on jako lepo izgleda. Ako vam se dopada ovaj recept, obavezno ga lajkujte i ako želite još puno dobrih recepata, zapratite moj kanal. Želim vam prijatan dan. Prijatno!